Antena Zagreb. Petra, bok, Saša je s Antene. Bok. Kak si? Dobro. Dan ide fino po planu? Ide sve. Ajde, krasno. Ajde, nadam se da ćemo i ovo po planu odraditi pozitivno. Hvala ti na prijavi tvojoj na cvičarnu. Ma ništa. Samo da neke riješimo. Ti u principu, kak se zove, dragi, Hrvoje, jel? Da. Nema nikakvih naznaka da tebe Hrvoje vara, ali ipak postoji nekakva onako prošla sumnja, možemo to tako reći, o čem se radi? Mislim, kad smo krenuli skupa, on je još bio sa svojom cijelom 2 godine, onda je upoznao mene, onda malo bio sa mnom, pa je s njim prekinuo radi mene i evo, da smo skupa završili. Znači, misliš, strah te je da se povijest ne ponovi? Da ne bi ja možda tako završila. Pa ipak ste već u braku. A di je Hrvoje sad? Evo, sad predlačno na poslu. Ok, ajmo ga iznenadit. Jasmina nam je danas tu s cvjećarnom, ponudit ćemo mu besplatnu dostavu ruža, znaš kako to funkcionira, i slušat di će to poslati. Molim. Halo, poštovanje, jesam dobila Hrvoja? Je. Bok, Jasmina je. Je li imate možda par minuta vremena? Recite. Ovako, znači o čem se radi? Ja sam otvorila svoju cvjećarnu i sad trebam tvoju pomoć. Znači ono što ti ja nudim je da ti besplatno pošalješ cvijeća kome god hoćeš i na bilo koju adresu. Sve ti je besplatno. Samo mi je bitno da kad dođe cvijeće do te osobe da kažeš da si poslao preko moje cvjećarne. A Jasmina, čekaj, koja ne... Pa znači možete poslati cvijeće bilo kome. Aha. Gledajte, sad baš nisam u situaciji, nešto radim ovdje. Ma znam, ali evo, kažem, ja ću sve za vas obaviti, sve što mi treba je ime, prezime osobe i adresa. I mi ćemo toj osobi poslati ruže. A čekajte, kako ste vi došli do mog broja? Pa ja inače dobila sam broj preko tvojih frendova jer su oni već koristili ovu moju uslugu i onda ja njih zamolim da mi daju neke svoje frendove tako da se malo raširim po tržištu. A od kog to, ako se smije znati? Iskreno ne znam, jer sam cijeli dan zovem i imam stvarno jako puno ljudi. Dobro, mogu vas ja nazvat za neko vrijeme na ovaj broj, mogu? A pa, mislim, stvarno minutica vremena, samo mi treba ime i prezime osobe. Može. Može? Evo ga pišem, ime i prezime. Dobro. Na adresu? Ja da. I recite samo još jednu poruku, što želite da napišem? Ma nema veze, bilo kaj napišite nešto po svojoj neku česticu. Dobro, može. Hrvoje, bravo Hrvoje. Saša je s Antene tu, Petra je s druge strane, prošao si test. Petra! Dobro si ti sretno reagirao. Petra je dala te malo provjerit kome bi završilo cvijeće da ti se ponudi besplatna dostava. Ja sretan. Eto vidite da ja nisam. Nisi švaler i to mi je drago. Čekaj malo, Petra nam je jako tiho. Petra? Da. Kaj da? To si već drugi put rekla sad da. Mislim, jesi zadovoljna? Sve u redu. Znači, ne bude se povijest ponovila? Ne bude, ja se nadam da ne bude. Hrvoje, daj mi reci ti kad si zagledal Petru, ostavili si bivšu curu i tu je s tim tvojim fačkanjem stalo, jel? Da nije tu bilo nikakvog fačkanja. Nego? Nije, ništa nije bilo, to su priče su to. Aha, ajde onda golupčići, vi pričajte i ljubite se dalje i hvala vam kad ste bili dio cvjećarne. Sretna priča na kraju, aj bok. Može, hvala Bog. Antena Zagreb.